U ovom trenutku smo relaksirali praktično sve ono što je relaksirala i Republika, osim gradske pijace koju nismo otvorili, iz razloga što tamo 100%, da kažem, prodavaca dolazi iz drugih gradova i to je za nas epidemiološki rizik. Što se tiče drugog, znači od danas otvoreni i parkovi, a i dalje apelujemo na ljude da drže distanciju, da nose maske. Sve ostalo je praktično kao i u Republici, pripremamo se za otvaranje vrtića. Sada radimo pripreme za dezinfekciju, već su konsultovani, odnosno anketirani roditelji. Imamo znači te roditelje koji jedan i drugi moraju da rade u ovo vreme, tako da će vrtići kod nas krenuti sa radom. Kažem, polako se pripremamo za otvaranje jer i mi smo svesni da otvaranje mora da bude, ali uvek sve mere koje donese Krizni štab Republike Srbije istog dana i mi analiziramo na lokalnom nivou i procenjujemo da li i mi možemo da krenemo po tim instrukcijama ili ne. Sad su trenutno analize što se tiče instrukcija za saobraćaj, dakle gradski i lokalni. Vidjet ćemo kako ćemo i kroz koje faze da relaksiramo i to, odnosno da uvodimo ponovo autobuski saobraćaj u gradu, dakle na lokalu između sela i grada. To je dosta komplikovano, vidjet ćemo da li prevoznik može da ispuni sve one uslove koje su iz instrukcija. Čak mislim da ćemo mi dodati još neke naše specifikume što se tiče samog tog lokalnog saobraćaja, odnosno lokalnog prevoza. To je recimo nešto što sad trenutno radimo. Kao što rekoh, sve mere, sve naredbe poštujemo iz Republike, to nismo prekršili, ali sve instrukcije nismo poslušali do kraja. Neke stvari jesmo, neke nismo. Procenjivali smo zavisno od situacije kakva je u gradu i šta je nama epidemiološki rizik. Tako da mislim da smo i tu pravilno postupili, obzirom da nemamo ni pozitivnih, a kamoli smrtnih slučajeva.